Ja sam Slobodan Bojović Boba, rođen u Beogradu, beogradsko dete, odrastao u Beogradu. Moje detinjstvo je počelo, rodio sam se kod gospodarske mehane. Gospodarska mehana je bila tramvajska stanica za tramvaj broj 3. Zvala se gospodarska mehana zato što je tu bila kafana gospodarska mehana. To je bila jedna stanica pre Dobrog polja, gde je tramvaj išao za Topčider. Moj prvi komšija je bio Archibald Rice. On je imao jednu kuću na stanici Dobro polje. Zbilje u to vreme, ne znajući ko je Archibald Rice, ali je bio jedan dečak koji je bio mlađi od mene. I mi smo se sprijateljili, ja sam dolazio najmanje nekoliko puta nedeljno da se igram sa njim. Jer on nije nikoga drugoga imao, to je bila usamljena kuća. Tako da smo ja i moja sestra, koja je bila 3 godine starija od mene, dolazili u kuću Archibalda Rajsa i igrali se sa decom tamo. Tu sam upoznao Archibalda Rajsa, koji je bio jedan vrlo fin i smireni gospodin. Stalno je imao lulu, pušao je na lulu, bio je vrlo zaposlen, imao je svoju sobu gde je stalno kucao na mašini, pisao, razmišljao. A onda, da bi se malo odmorio, on je gledao nas decu kako se igramo. Pored Archibalda Rajsa, ja sam tu upoznao i Milana Stojadinovića. Milan Stojadinović je dolazio pored moje kuće uvek automobilom. To je jedini auto koji je tu prolazio. On se odvojio glavnog puta koji je išao za Čukaricu i Topčider da bi prošao pored moje kuće. I onda je on išao tu malo uzbrdo, malo gore dalje gde je bila njegova vila. I meni se dopao taj auto i ja sam izašao na sred puta, to je bila kaldrma turska, i zaustavio auto. On je otvorio kola, pitao me ko sam, šta sam. Kažem, uđi u auto, ja sam ušao u auto i odvezo me gore gde on stanuje u kući. Tu sam upoznao njegovu ženu i 2 čerke. Čerke su bile divne, naročito mlađa čerka je bila vrlo lepa, kao i majka, ali je bila vrlo obražena. Bilo je vrlo teško s njim. U 1930. godine smo se odselili odatle. Imao sam 6 godina. No, 1928. smo se odselili, imao sam 4 godine. Oselili smo se, danas se ulica zove Resavska. To je pored samog ugla Resavske i Miloša Pocrca. U to vreme ulica se zvala Zrinskog. Tu je bila bolnica, je bio vrlo dobar kraj. Preko puta moje kuće stanova je Lazica Marković, koji je bio naš veliki političar u to vreme, ministar. Do mene isto stanovao Miloje Rajakovića familijom, koji je kasnije postao ministar, predsednik Skupštine. Vrlo uticajan čovek. Kako se zove, susedstvo tu gde sam došao je da neuporedivo bilo bolje, bogatije nego gde sam stanovao kod gospodarske mehane. Kuća preko mene je bila jedna baba, navodno vrlo bogata, preziva se Manojlović. Imala je 2, ali nisu to bila njena deca, to su bili ili unuci Canka i Giga, ja sam se s njima, imali su divnu, ogromnu kuću s ogromnim imanjem. Tad sam prvi put video
ogledala. Pitam, to su bile jednospratne kuće sa visokim parterom, a pozadi je bila ogromna bašta. A onda na prozorima, bilo je jedno pet prozora s ulice, što znači to su bile pet različite sobe. Na svakom prozoru sa strane bilo po jedno ogledalo, ko što automobili danas imaju sa mnog mogo veće, koji si mogo da pomeraš u kom god hoćeš uglu. Pitam Canku i Gigu, jel da? A Canka je bila starija, ona je bila 18. godište. Šta su ova gledala? Kaže, baba, ona kad sedi u kojoj god od ovih soba, ona namesti ugao gledala da vidi kapiju njenu. Tako da ona ne mora da ustane ako neko zvoni, ona vidi na ogledalu ko je, šta traže, onda ako ona zvoni, dođe službenik služba i ona kaže ovoga pusti, ovoga nemoj da pustiš i tako dalje. Da sam prvi put u video gledala. Iduća godina, 29. je umro Archibald Rice. To je bio jedna pratnja, zbija neviđena za mene naravno, ali znam i do danas da se to pamti u Beogradu kao jedna najveća. Tu je došlo verovatno pola Beograda. On je bio toliko poznat, toliko cenjen. Tu su bile najviše zvanice. Njegovo ordenje se tu nosilo. Pratnje su bile potpuno nešto drugo nego danas. Morala je pratnje da bude, da ide iz bolnice, od mesta gde je preminuo ili iz njegove kuće do groblja. Tu je išla i vojna muzika koja je svirala posmrtne marševe koji su bili vrlo tužni. Ja sam išao sa ocem, majkom, sestrom. Odak je došla tu 29. koja se bila pamtila u to vreme dok sam ja živeo ovde kao najhladnija zima ikad. 29. je to bila takačića zima. Zime su bile vrlo velike, sneg je bio veliki u to vreme. To su ciklisi koji se ponavljaju vremenski. Moj mačvar nije preživeo, ja sam preživeo, ali sam izgubio mog prvog mačvara. Imao sam uvek mačku koji je otišao i više se nije vratio negde na stradu u toj zimi, ništa se nije vratio. Iste godine, prvi put u Beograd je došao moj ujak, doktor Lazar Lazarević. On je isto godište kao moj otac Solunac koji prošao Solunski front. Došao, Francuzi su ga uzeli, završio je Sorbonu, postao je lekar. Kad je završio studije u Parizu, njemu su odmah još tamo ponudili da bude direktor bolnice u Aleksinačkim Rudnicima. Kad je došao u Jugoslaviju iz Francuske, prvi put on je bio oženjen sa jednom Parižankom. Međutim, Aleksinački rudnici su bili udaljeni od samo Aleksice. Tako on kad ode tamo, bilo je slučajeva, verovatno nekoliko puta nedeljno mora da ostane preko noći tamo. A onda preko noći su ostali, oni su se igrali poker, kockali, ona je sama bila u jednoj velikoj
divnoj kući. Od dosade ona je počela, razbijala je sve što je bilo u kući, jel da? I jednom stavno ona se spakuje i vrati natrag za Pariz, tako da je ostao sam. Veliku uspomenu na mene je ostavila jedna stvar. Tada je došao graf Cepelin preko Beograda, nemački dirižabal, jel tako? Je došao više Beograda, to je bilo nešto apsolutno nezamisljivo. Ogromno belo stoji više tebe, vrlo nisko, polako, ide okolo, je pravio krug. Ja mislim da je on svratio Beograd na putu oko sveta išao. A druga, došao je cirkus Kluske. Kluske je bio najveći cirkus u Evropi. On se postavio u kraj Aleksandra, da je danas između hotela Mažestika, taj plato i, no, Metropol. Tehnički fakultet, ja mislim, da nije bio ko što je danas. Taj deo nije bio izgrađen, to je bila na ogromna poljana. I tu je bio cirkus Klucki, to je bilo nešto za mene. Pre svega, Beograd nije imao tada zoološki vrt. A životinje kako su izgledale, mi smo samo videli na slikama. Međutim, tada prvi put smo videli lavove, tigrove, leoparde, ogromne zmije, slonove. Bio neki najveći slon, Jumba ga zvali. A Jumba, ja vidim u stvari, to je Jumbo, u stvari je engleski, zato Jumbo znači nešto veliko, ali mi smo ga zvali Jumba. Tudo sam stanovao, pošao sam u školu, tu je bila škola osnovna Zapadni Vračar. A tu na ulici bilo je toliko djece, u svakoj kući, na svakom spratu bilo je djece. Posle Prvog svjetskog rata to je bio jedan takav duh da je svako bio raspoložen, ljudi su se ženili, svako imao po dvoje djece, troje, retko ko imao jedno dete. Svi smo bili napolje na ulici. Tu je bilo i bogate i siromašne, bile su velike razlike u finansijskim standardima, ali to se nije pravilo. Svi smo bili isti na ulici, jel da? Tu je imala kuću tetka od Svetoslava Glišovića, Gliša, čuvenog fudbalera našeg. I on je tu prolazio i uvijek je stao i gledao kako igramo, davao nam savete, s njim sam bio se sprijateljio. Onda kod njega je došao, on je uzeo da stanuje kod njega Gustava Lehnera, drugog fudbalera, pa onda je uzeo Mrkušića, pa je onda došao Manola, svi četvoro su tu stanovali kod Gliša, on je imao takvu dobru dušu, jedan takav dobar čovjek. U 1930. godine, kad sam se preselio u Miloša Velikoga, kuća je bila verovatno jedna od najlepših kuća u Beogradu. Se zidao je neki Milenković, preduzimač, a kasnije to je bila američka ambasada posle oslobođenja. Tu smo stanovali na trećem spratu. A onda su nas Nemci jednog dana, 43. godine, bila je nedelja, ujutru rano su došli Nemci. Kuća je bila velika, imala 25 stana, što je bilo puno za to vreme. A došli su Nemci i rekli da svi mora da se iselimo istog dana do podne. Samo što možemo da uzmemo naše personalne, lične stvari, odela i tako dalje, što se tiče nameštaja, čebadi, posteljine, sve to mora da se ostavi za više nemačke oficire.
A u Miloša Velikoga, između ulice Miloša Porceca i Višegradske kuću je imao vilu veliku, bajloni su imali. A bajloni su bili vrlo imućni ljudi, a odatle do Sarajevske ulice to je sve bilo njihovo dole i tu su imali takozvani bajlonovi stanovi. To su bili stanovi za niži stalež, jeftiniji, a to je bilo njihovo, pored ostalog što su imali. A otac je umro, ja ga nisam poznavao, ali sam se družio sa sinom, gradom Bajloni. Bio je grada Bajloni, njegova mlađa sestra Ljiljana i starija sestra Gordana, koja je verovatno rođena 18. godine, vrlo lepa devojka. A Majda, mlađa čerka je bila lepa. A grada Bajloni je osnovao klub Bosk, Beogradski omladinski sport klub. Imao je ideju da skupi klasu beogradske dece zajedno. Uzeo je prostoriju, dole su imali veliku prostoriju, kako da nazovem, to je bio u stvari suturen ispod vile, ali je to bio stan u stvari. Imala je kujna, imalo je kupatilo je bilo tu, bile su dve ogromne sobe i on je otvorio tu klub. U jednu sobu smo metuli ping pong sto, u drugu bilijar. I onda ova bogata deca su svako po nešto je, roditelji su donate, dobrovoljno davali da smo napravili taj klub. Sećam se Tokin, familija Tokin, Pavle Tokin i Đurica, njihov i otac, mislim, u Zemunu imao fabriku tekstila ili nečega, oni su nam dali tapete. Tako da smo imali zid je bio u tapetama u to vreme. Bilo je vrlo lepo dole, a silozio si kroz baštu, stepenicama iz Miloša Velikog. A njihovo imanje bilo fantastično, to je bio teniski tereni i tako dalje. A onda smo gledali filmove, dobivali smo neke filme, a idol nam je bio Mickey Rooney. Svi smo, Mickey Rooney je bio otprilike tu isto godište, šta je Mickey Rooney radio, svako je pokušavao da ga imitira. Otvori se radnja u Beogradu na Terazijama sa šeširima Chesterfield. Dotle je bio samo neki Sima Savić u Čikaljubinoj ulici koji je pravio staromodne šešire, najfinije. To su bile Panice, Borsalino, Habig, ali su filcevi bili staromodni. To je moj otac i ostali se snabdevali šeširima. Međutim, ovaj Chesterfield, a moj otac i ozbiljni ljudi nikad ne bi kupili šešir tamo, jer to su bili niski ovi američki šeširi koje što nosio Mickey Rooney. A svako od nas je kupio šešir, da imitiramo Mickey Rooney-a. U tom klubu, pored toga što smo se tu nalazili preko nedelje, svake nedelje smo pravili partiju, žur. Na tom žuru je grada gledao da dovede, tu je dolazio i mladi kralj Pretar koji je bio regent, dolazio je nekoliko puta. A njegova devojka u to vreme, Dolika Najdanović, je bila svaki put sa nama, volela je da igra. Tu se igralo, broj jedan šlager je bio Bajmir Bizdušen. Bajmir Bizdušen, ja volim Fortran. Bajmir Bizdušen, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say... Imali smo original ploče, mi smo
A dolazile su ploče u to vreme muzike, ploča se zvala Brunswick je pravio te ploče. Nisu bile jeftine, a 50 dinara je koštala ploča. Dolar je bio 49,50 dinara, što znači 1 dolar, ali za nas su to bilo puno para. Mi smo u kući imali veliki gramofon. Kissmaster, svoj otac je to kupio. Šta ja znam, ja nisam i više. Valjda kad sam imao 4 godine, još u Zrinskoj ulici. Oni gramofoni što i navijaš, a Kissmaster svoj se je onaj brand, znak, gde kuće gleda, sluša muziku, onaj magofon je, znaš. Ja sam bio kolekcionar, voleo sam džez. I onda sam počeo da skupljam ploče, što je bilo vrlo skupo. Najnovije američke šlagere, ono, mogo si da ih kupiš u Beogradu. Taj park kod Manježa, sada iza Beogradskog dramskog pozorišta, to je bio Manjež. Manjež je u stvari konjušnica. To je konjušnica. Ili tu je bila vojna akademija. Tu su bili akademici, a oni su bili konjanici. I cela kraljeva garda i svi tu su držali konje. Ceo taj blok je to bilo ograđeno i tu su bili konji unutra, tu su spavali. Kad prođeš tu uveče, to je smrdelo na konjsku balegu. Ceo taj kraj tu okolo je smrdelo na konjsku balegu. A onda je to izvađeno sve i onda su napravili taj park. To su bili oficirski stanovi, a pored oficirskih stanova bila oficirska zadruga, oficirski dom. A s druge strane bila ta kafana, ona je pripadala nekoj Jelički, koja je bila čuvena, navodno pravila je najbolje ćevapčiće u Beogradu. Kod nje je pevala jedno vreme Sovka i svirao je njen muž Paja, violinista. Ja znam, jer kad je bilo leto, oni su metuli stolove napolju i Sovka je pevala napolju, ispred i Paja je svirao, a mi smo bili deca mala i onda preko puta sednemo i gledamo Sovku i Paju i slušamo i tako dalje. Opšte te uspomene, ja sam bio kafanski čovek. Kad sam odrasao od 17. godine pa nadalje, ja se ne sećam da nisam bio u kafani. Kasnije sam izlio, mi smo pratili Janju. A Janja je bio vrlo smiren ugostitelj, veliki navijač Crvene zvezde. Nekako Crvena zvezda i on su se spojili zajedno, da je po tradiciji Janja njegove kafane postale kafane Crvene zvezde. Tu su dolazili svi fudbaleri Crvene zvezde, članovi uprave, počeo od Penezića pa nadalje dole. Prvu kafanu Janja je otvorio odmah posle oslobođenja u Resavskoj ulici, odmah tu od kralja Aleksandra, uđe se unutra, pa je bila druga kuća iza dvorišta unutra. Tu je bila jedna, i to je Janja otvorio, to je bilo 46. godina, odmah posle rata. Posle toga je otvorio Manjež, Manjež kafana o kojoj smo malo pregovorili. To je držao dugo, dugo godina. A posle Manježa je otvorio Mornar, posle Mornara je otvorio dva ribara, posle dva ribara je otvorio Maderu. Bio je
bio je jedan akrobata čuven, znala ga je cela Jugoslavija, pogotovo Srbija, Aleksić. A leteo je nad Beogradom. A razbijali su drvene daske o njemu. A mi smo ga gledali, nema to šta, držao se zubima, avion polako je leto, to su oni stari dvokrilci, polako je leto i to je leto dugo nad Beogradom. To je bilo čudo od čoveka. A onda mislim da je bila 41. godina, Nemci su već ušli unutra, bila je okupacija. Tad je bio završen njegov prvi film, zvao se Nevinost bez zaštite. Davo se u Metropolu smo ga gledali, pa to je bio neki urnobist. Nisu tu bile statiste, ništa nije bilo namešteno. Bila je jedna scena, ja sam setio, treba jednu debelu dasku da mu razbije glavu. Daska je trebala da prsne, međutim, ovaj ga je udarao, daska nije prskala, ga je udarao, dok ova daska nije prstala. Pa to je nešto bilo fantastično. Kad sam završio fakultet 49. ekonomski, postala je planska raspodela. Nisi mogao da ideš, nego te po planu si, oni ti daju od ministarstva šaru gde ćeš da ideš. I većina nas kad završimo su naslali po fabrikama novim unutrašnjosti. Većina tih fabrika su bili u Bosni negde. Tako da je bila strahota, jel znaš, da ideš u Bugojno, da ideš ovamo iz Beograda. Međutim, ja dobijem plansku raspodelu u Beogradu, u ministarstvo rudarstva. On mi je pošalju u direkciju za naftu i plin, koja je bila u Karađorđevoj ulici u Beogradskoj banci, onoj divnoj zgradi, pored samog mosta, to je božanstvo. Poslali su me odmah u Donju Lendavu, koje je bilo naše nalazište nafte. Putovao sam dva puta tamo. Međutim, moj najbolji drug, jedan od najboljih, neki Maša Žikić, koji je bio stariji od mene, kaže, Bobo, ja sam počeo da radim, otvara se stadion Jugoslovenske narodne armije. Treba nam neko koji će da vodi priredbe, utakmice. Ja sam rekao Žiki, Žika je bio kapetan, predratni oficir, intendant. I on kaže da te dovedem. Ja sam došao, Žika me intervjuisao, jedan vrlo pravi oficir, ja znaš. Nije okolo zobali, tačno to the point. I Žika mene zaposli. Ja dobijem mnogo više para nego što sam imao ovamo i zaposlim se na stadion. I ja sad dođem ujutro, mamuran, roko celu noć i sedem, Maša me gleda, a ovaj iz njegove kancelarije, Žika, ovaj direktor, dođe i kaže, slušaj, ja nisam tebe uzeo da mi budeš mastiljara, da mi sedeš tu za stolom. Idi tamo u parkić, a preko puta je pored crkve bio mali parkić. Idi u parkić, sedni na klupu, meti prsta ovde i razmišljaj. Mene samo ideje interesuje. Daj mi ideje. Predratni Beograd je bilo nešto divno. Kafane, poštenje, to je bio jedan pošten grad. Većina kuće se nisu ni zaključavale, bile otključane. Ako ste nekoga prevarili, bolje da se iselite iz Beograda. To se znalo. Niste više mogli da uspete. Ste ukrali nešto. Ja se sećam samo jednog ubistva. To je ubistvo, ne znam koja je godina bila, 30. 33. četvrta, znam da sam bio mali, bila je neka baba Mitričević, imala je kuću,
u Londonu, kad pođete od Londona ka Terazijama s desne strane. Kuća je bila visok parter, uvijek je bilo zaključeno, prozori zatvoreno. Svi smo znali čija je kuća, to se znalo, da je tu stano je neka baba Mitričević. I onda je prsnulo, ona je bila ubijena, u stvari je udavljena, neko je nju udavio. Ubica se nikad nije našao i to je jedino ubistvo koga se ja sećam. Beograd je bio grad roštilja pre rata. To je uveče mirisao roštilj, čevapčići, naročito kralj Aleksandra. Od Terazija, kad pođete kralja Aleksandra, to su sve bile ere čevapčići. Na uglu je bio Šiško, a da je danas bio Beograd, Biosko Beograd, šta znam, to je bilo Šiško, pored Šiška je bio era Gurman, onda je dolazio tu prvi sud, gdje za vreme okupacije je bio zatvor nemački, to su, kad se bombardovali saveznici, srušeno, to je bila kafana do kafane, sećam se kafane Dajdam, to je treštala muzika, kralj Aleksandra, svako je metao muziku napolje. Interesantno, era Gurman i ovi, nije bilo kao danas, sve je bilo u izlogu. Bio veliki stakleni izlog i on je imao tu ćevapčiće, ražnjiće, pljeskavice, bele bubrege, sve je to bilo napred i tu mu je bio roštilj. I on je tu radio, miris je izlazio na ulicu, napolje. Tako ako si prošao, to ti nadraževalo tvoje nozdre, morao si da uđeš unutra da probaš. A roštiljžije nisu bili mršavi jadi. Uvijek su bili puni ljudi, rumeni, brkove, jel znaš, samo si dođe da vidiš, jo, da pravili larmu.